szerelmei Rubatka klub előtt, akkor ez esetleg tart 0-1. A Brácsán és egyszer csak Stále képül adtárgatom Benz a Kruncs, meg a Torályi Kruncsot közdettünk. Akkor szervasztok, hogy ovo je za nas velika pobjeda, na koji način izvojevana. Sad je teško šta analizirati, komentarisati, mogu reći samo da smo momci igrali jednu dobru utakmicu, da se borili od prve do zadnje minute, možda u pojedinim momentima je bilo pritužbi što su odgovarali vrijeme, ali treba ih i razumjeti u svemu tome. Ovo je 13. utakmica na Koševu, na kojoj Lautar postigao pogodak, i je to uspio da tu tradiciju prekine i čak što više dosvoji onaj prvu pobjedu, postoji prvi pobjedu. Za nas će ova pobjeda puno značiti u nastavku prvenstva. Ja sam pred utakmicu govorio da protiv svih do sad ekipa i svim utakmicama pružili smo kvalitetne partije i iako nismo ostvarivali pobjede, nekim utakmicama nismo mjerili rezultate, nije nas u momentu protivnik nadigrao. I rekao sam će biti tako da ćemo se potruditi tako da pomrsimo račune Sarajeva. Na kraju nam je možda bilo sportske sreće u današnjoj utakmici, ne sigurno, sigurno je bilo zato što u nekim prethodnim utakmicama nismo imali da danas nam se vratilo i to je tako u fudbalu. Nekad pobjedite, nekad izgubite, ali ono što je ključno da Lautar i ljudi iz kluba i iz grada na Trebišnici se trude i svaki dan pokušavaju da Lautar vrate na put na kom je on nekada bio. Nije lako, tako da mislim da će ova pobjeda biti podstrek za sve. A što se tiče ekipe Sarajeva, želim im sreću u nastavku prvenstva. Danas se pokazali kao kvalitetan protivnik. U domaćim utakmicama vidi se da teško realizuju situacije, bolje igraju gostima. Nadam se da će se izvući iz krize, to im ja želim i poželio bi im sreću u nastavku prvenstva. Imamo pitanja, kolega. Ukoliko nema pitanja, da ćemo se spavati.